bude nadala, znam, se najmanje bude nadala, e, osveta se serela. Dosta smo mi glumili dobrotu. Pa jebem li vam mamu seljačku? Još nas Marijana nije zapišavala, svi su nas ovdje zapišali. Čak nas je i Dragica zapišala, još ona da nas zapiša, eto. Može idem u pičku materinu. Pa reci mi kako se pristupilo ovo. Rekao sam prvo vrati, pare su moje. I ti kažeš neću da vratim. Kako si rekao? Ne, rekao sam vrati pare, pare su moje. A kojim tonom si rekao? Vrati pare odmah, seljanko jedna, pare su moje. Ne lažem, seljanko nisam rekao. To što si ti možda, zato što nisi dobio ništa. Ajde, to ću ti vratiti govnima, kao što sam Mići vratila na pare, mi razumeš? Ne, boli kurac, ja mogu idem u zatvor da ti glavu oškine. Eto isto, razumeš? Pa isto, jedan. Jedan, jedan, ništa, ja sam ti ja rekao. Dobro, možeš nešto da uradiš? Možeš nešto da radiš? Možeš da... Ali, meni ne treba, ti si meni pljušao dečko i obećao nokte, prealo. Mogu si lepo da mi kažeš, vratila bi ti, boli me kurac za nokte. Eto, to su... Treba mi kada. Ja nisam prišla tebi, ti si prišla meni. Ne, još da ti nisam prišavala klošarko, jedna džuđava, kurvo, raspala. Smiri se, molim. Druže, svako nas zapiša u realiti. Zašto trpimo? Ti kažeš ćuti, nemoj, neka, nemoj. Druže, neka. Zapišala nas Dragica, bog te jebaj, su nas zapišavaju Saška i ovi ti. Ja kad sam ja ustao, brate, da sam... I Marijana počela da piša po nama u pičku, mati. Ja kad pružim odpor Filipu, ti kažeš nemoj to da radiš, ne stoji ti. Šta da radim, Miki, da ćutim, da budem... Pa nisam, da prebijemo 10 ljudi da nas diskvalifikuju. I muško i žensko, uzmemo lopate, govnjive, ja ti i Bora, motke i udri. Ljudi, odem u zatvor, ko ljudi, godin dana, tamo makar igramo basket. Ja, ležimo zbog govana, buraz, u zatvor. Što? Da ležim zbog... Odeš u zatvor, ko čovjek, imaš posla s narodnim džužajim pevaljkama, bolje odem u zatvor. Bolje odem u zatvor. Zatraži kadr se, rekao, kunem se, rekao, vrati pare, to su moje pare. Kunem ti se... Znam da si tako nispriš...